muškarcu je najlakše da bude budala. I da povuče žensko za kosu i da kaže... Upravo sam htjela da kažem. Najlakše je ograničiti nešto. Ja najviše, ako išta, i ako išta mogu da izdvojim od svega, što poštujem kod tebe ovako kao čoveka, ne kao muškarca, kao čoveka, prva stvar je to što smatram da nisi koja će ovdje da stoji i gdje će najlakše da bude da kažeš kurvo, ložu, šta si mi ura? To je prva stvar koju poštujem kod tebe i zbog toga mi je jako drago jer ne treba da budeš takav i ja smatram da, to je ono što sam ti govorila danima, ja smatram da mržnja nije dobar osjećaj i da ne treba da se živi tako kroz život, bez obzira, ne treba praštati tek tako. A znam. Ne treba, veruj mi. Ali da je mržnja osjećaj kroz koju treba da ideš da nosiš to u sebi je uh. Ja u nekom trenutku toliko zamrzim, ja to, ali a ne mogu. Ne da mi se, ne mogu. I to je okej.